Da, da, poštovani gledaoci, dalje imamo misiju da negujemo tradiciju i na pravom smo putu. Gledate emisiju Neka pesma kaže na kanalu Radio Televizije Vojvodine i imam divne goste. Mislim da ćete uživati narednih 50-ak minuta i mislim da će biti malo drugačija emisija čemu se u istinu radujem. Evo moja prva gošća, solistkinja Radio Beograda, ostavila je brojne trajne snimke jer ima božanstveni glas, ali ono što je svakako privuklo pažnju i publike i njenih obožavalaca jeste njen prvi album, nećete verovati, pošto je mnogo godina na sceni, ali album Prvenac i pričat ćemo o tome, kao i o nastupima zanimljivim proteklih godinu do dve dana, kao što je Sabor, na primer, narodne muzike, ali bez Bilje ništa u duetu. Vesna Dimić, za početak. Hvala. Vesna, zdravo, dobro mi došlo. Hvala, takođe, bolje vas našli. Dakle, mi je drago što uvek dođemo u ovu emisiju, toliko se čak uvek lepo osjeća i uvek lepo pričamo. A to meni drago. Jest. Ma nego šta. Hvala Vesni. E sad, mog drugog gosta je jako teško najaviti u dve reči ili rečenice ili kako hoćete. Zašto? Zato što o njemu toliko toga ima da se kaže da prosto jedan voditelj će to pripremajući se da predstavi ovako. Zovu ga najvećim maherom jugoslovenske muzičke scene. Čovekom od koga je zavisila sudbina mnogih pevačkih talenata. Moj cilj kao autora ovakve emisije je da mlađoj publici predstavim čoveka legendu. Čoveka koji u Sokoju ima registrovanih 2100 kompozicija, kako mi sam kaže, i ne znam koliko stotina koje nije prijavio. Ali sa istim žarom, opet podvlačim, je komponovao i narodnu muziku, i zabavnu, i klasična koncertna dela, muziku za film, pozorište i televiziju, a inače je doktorant pravnik, violinista, šahista i ono što kažu novinari, ali ja to moram, on se na mene neće naljutiti, znači voli, dakle, pod A, violinu, muziku i žene. Milutin Popović Zahar, dobro vi meni došli i baš mi je drago da ste se pozivu odazvali. Ja od svega toga, uz veliku zahvalnost, sam zapamtio samo voli muziku, to manje više, violine i to manje više, ali kad se rekla žene, nešto se žacnuo me, nešto tako da sam se probudio. Odmah mi je lepo počela emisija. Dobila sam specijalnu dozvolu. Da. Jeste, od mog gosta Zahara, koji je violinista, rekao, hitovrsni, da uzmem ovu violinu u ruke. Neću da vam kažem koliko košta, jer ne smem. Ali Zahar će mi reći koliko je stara, odakle je moja violina. Tu violinu sam kupio direktno u Kremoni. Dobro. Ali u Seocetu, kraj Kremone, gde su violinisti od Stradivarija, Zino Francescati je svirao na toj violini. Onda je tu bio niz izuzetnih violinista čija je slavu pomračio Stradivari. E, pa vidite, onda je to... A ovo je, prema tvrdnji toga Italijana, morao da radi neki učenik Karla Bergoncija, čije su violine druge po vrednosti u Italiji. E, pa hvala vam što ste je doneli. Ja sam Zahara zamolila da donese, da vam je pokažem i hvala vam na tom. Evo, neka stoji ovde na ovako počasnom mestu. I moj treći gost, po prvi put u našoj medijskoj kući, Goran Mladenović, Taska. Da ne pobrkate, nije Taske, nego Taska. Znači, ispravno, ja to izgovorih. Jel' tako? Tako je. Dobro mi došli, Taska. Bolje našao, hvala. Dolazite nam iz Leskovca i na tome vam hvala. Dakle, ima to onako baš te... Hvala i vama na pozivu. Da, tako da mi je drago da čujem da se u Leskovcu i u vašem kraju Neka pesma kaže gleda. Tako je. Veliki narodni orkestar RTV-a pod upravom Bojana Milinkovića. Zaharova pesma za početak. Kaže samo jedna reč. Ovu pesmu je Merima Njegomir snimila 1979. godine. Nećemo Ivanova korita, takođe njegova pesma. Ali samo jedna reč i Vesna za početak. Izvoli Vesna, Neka pesma kazuje. Oh, yeah.
Samo jedna reč, divna pesma koju je snimila Merima Njegomir, a stvorio je moj gost Zahar, ako niste znali. Evo, Milutine, doneli ste mi nešto vrlo zanimljivo. 1998. godine u Rusiji ste nazvani jugoslovenskim Geršvinom. Nađoh podatak. Jeste izveli simfoniju Ode Olimpika sa simfonijskim orkestrom Boljšoj teatra. Ovo je sad vrlo zanimljivo. Šta ste mi doneli? Ajde da objasnimo gledalcima. Evo, vidjet ćemo i neke fotografije. I šta pokazujem? Ovo je jedan program koji je deljen u Moskvi na ruskom jeziku. Dobro. Ja sam to umnožio ovde da bi imao i na srpskom jeziku. Aha, evo tu i nekih fotografija. Mogu da kažem da sam prezadovoljan i ushićen da sam svirao u najčuvenijoj sali ruskih careva, kolonni zal na Crvenom trgu, sa simfoničarima iz Boljšog teatra, najčuvenijeg orkestra sveta, i pri tome, posle koncerta, nazvao Igor Golčin, veliki dirigent, sada počivši, nazvao me jugoslovenskim Geršvinom. Eto, to je zanimljiva priča i vi to smatrate krunom svog rada. Ja smatram da je preterano to, ali... Pa što preterano? Ali prija. Ali prija, pa kako neće prijati? I treba to da kažete i da istaknete. Zahar, moj gost, neka pesma kazuje i dalje. I evo sada, po prvi put kod nas, Goran Mladenović Taska. Ja sam Gorane malo googlala, malo istraživala i vas. I mi ćemo sada da vidimo nešto vrlo zanimljivo, a nađoh u našoj arhivi. S obzirom da znam, Taska, da vi niste snimali albume. Da, tako je. Da, da, vrlo retko singlova. Evo, ovo je jedna od vaših pesama koju ćemo sada čuti. I nastup 1997. godine na Zlatnoj tamburici. Otišla si s Mirisom proleća. Sećate se ovoga? Kako da ne, baš sam prijatno iznenađen. Zaista, vratio sam se u neko vreme koje je bilo jako lepo i baš sam iznenađen. Hvala vam, zaista. Taska, evo dok uživam u ovom snimku i ovoj pesmi, pričajte malo o sebi. Vi zaista negujete tradiciju, pevate lepe narodne pesme, bavite se decom, prenosite svoje znanje, svirate razne instrumente. Da, klavir, gitaru, harmoniku i tako dalje, ali naravno i časove pevanja držim deci, isključivo izvorna muzika je u pitanju narodna i časove klavira. Tako da ja smatram da je etnoidentitet jednog naroda i tome sam se posvetio od malena i do dana današnjeg ja se nisam menjao. Smatram da je to prava muzika i da treba da je negujemo mnogo, mnogo više nego što je trenutno sada ona zastupljena. Evo, mi smo sada spominjali negde svete, da kažem. Možemo i kod vas, putovali ste širom svete i upravo pevali tu izvornu našu pesmu, da kažem, negovali našu tradiciju i u Kanadi, Sloveniji, Bosni, Grčka, Bugarska. Pa svuda sam pronosio našu izvornu muziku sa velikim uzbuđenjem, sa velikim ponosom, sa radošću i uvek su ljudi, što je najbitnije, to prihvatili i bili prezadovoljni time što ja radim i što prezentujem. Inače, Goran Mladenović Taska i komponuje. Vi imate preko 30 svojih kompozicija. Imam svojih, da. Dobro, daleko od Zahara, ali ima vremena Taska da ga dostigne. Je li tako? Pa da, ja sam dosta mlađi, tako da... Ima vremena, zato kažem. Ima vremena i one su rađene u duhu izvora narodne muzike, tako. A kažite mi samo, vi potičete iz muzičke porodice, to je isto zanimljiva priča. Pa moj otac je muzičar, stric, oni su živjeli od muzike, svirali su po nekoliko instrumenata, lepo pevali i tako sam i ja, naravno, završio sam i muzičke škole i tako dalje, ali sam od njih dosta naučio, imao sam od koga. Tako je. Održali ste puno solističkih koncerata, što je vrlo zanimljivo, i pevali, pretpostavljam, nekoliko svojih pesama i te lepe izborne. Pa uvek sam pevao i svoje pesme na koncertima, imao sam svojih 6 solističkih koncerata, u Narodnom pozorištu u Leskovcu i tako, eto, to je to. Uz veliki pozdrav gledalcima u Leskovcu, ja ću vas sad zamoliti da otpevate nešto iz vašeg kraja, kada smo već kod tradicije, a kaže pesma Što mi je merak poljak da bibne. Mnogo volim ovu pesmu. Pa, Boga mi i ja. Tako, iznesite vašu emociju kroz stihove. Podine vaš.
mori božano. Što mi je mera poljat da bidne mori božano. Mori Božano, poljak da bidne na tvoju njivu, mori Božano. Žnješ, ja da ti pojem, mori Božano. Ti da mi žnješ, ja da ti pojem, mori Božano. Ten da ti pojem, puške da frlja, mori Božano. Kem da ti pojem, puške da frlja, mori Božano. Mori Božano, poljak da bidne na tvoje lojce, mori Božano. Ti da ga kopaš, ja da ti pojem, mori Božano. Da, da, Goran Mladenović, Taska, u neka pesma kaže, moram da vam kažem, Taska, nešto, ogovarali smo vas, naročito Zahar, evo, neka sam kaže. Šta ste mi rekli? Iskreno mislim da ovaj čovjek potpuno može da stane u red sa Stanišom Stošićem. Jeste čuli? O, hvala vam, zaista, to je velika čast. Ono što je još bolje, on ima originalan način interpretacije. To nije pevan kao, nego on peva svoje, ali tu lepotu toga glasa imaju Južnjaci. Ona se ne može naći u severnim delovima. Jeste čuli. Ipak je to u krvi. Ima to, ima nečeg. Tako je. To je taj jug. To je prava stvar. Mi imamo zaista predivne pesme i kompozicije sa juga Srbije. Tako je. I samo vas ne pitah, odakle vam nadimak Taska? Pa moj otac se zvao Antanas i dobio je nadimak Taska. Kako se zvao? Antanas. I onda sam po njemu dobio nadimak Taska. Dobro, dobro. Mislim da bi se i gledalci pitali, pa rekao da ne čuvamo tajnu. Hvala vam, divni ste bili. Čućemo još nešto od vas u nastavku emisije. A sada vas vodim na Sabor narodne muzike. Nije to bilo tako davno, je li? 2022. godina. I čuveni duet Vesna Dimić i Biljana Petković. Slušamo numeru Mila Brezo moja. Vesna, pre nego što pređemo naravno na tvoj CD, ovo je divna pesma, mnogo mi se sviđa, onako je tanana i baš duetska lepa. Ti i Bilja i dalje nastupate zajedno, što kaže
toliko vam se energije lepo slažu da ne propuštate tu priliku, da jo, kažem, pa da jeste, iskažete kroz pesmu. Jeste, nas dve zaista nekako, da kažem, i volimo kad nastupimo zajedno. Drugačije kad ti opevaš sam pesmu, kad se pojaviš kao solista, ti moraš uvek sam da i doneseš, mi smo, da kažem, različitog temperamenta obe, ali kad si duet, to sam već i pominjala, ti moraš da budeš jedno, tako da nama je čak i draže da pevamo u duetu, jer onda možemo da se poštapamo, to svi znaju. Šalim se, ali generalno volimo da pevamo i prosto nam je milo, evo, ovako kad vidim nešto, pevati zajedno, kad nam se dva glasa slažu kao da je jedan. Ja to razumem opet iz svog voditeljskog ugla, jer kada treba da radim što sam kroz karijeru imala sa nekim u paru, da vodim neki show program ili bilo šta, ne zračite isto sa svakim u paru na sceni. To je prosto ili se slažete ili ne. Tako, to je jedna slična priča. Dakle, Vesna Dimić, Vesna, dugo ti je trebalo, mislim ne persiramo, da kažemo dugo si poznajemo, dugo ti je trebalo da sad moram da te onako i pohvalim i izgradim, ne znam sad. Naravno, da. Dugo je trebalo, ali konačno je ugledao svetlost dana, tvoj prvi disk za PGP i evo ti ćeš nam reći, gledalci će vidjeti, a ti ćeš nam reći šta si nam to lepo spremila. Ja sam dugo razmišljala šta bih zapravo izdala, da kažem, jer sam godinama u Radio Beogradu, naravno pevalo su se tu i narodne izvorne pesme, ali ono što meni svojstveno i ono što ja zapravo volim, to su romanse, stvarno, i baš onako volim da ih pevam. Ima tu naravno i narodnih izvornih, da kažem, 4-5 numera koje sam otpevala, ali sam zato dugo čekala, jer nisam znala da li će biti samo romanse ili ću se odlučiti baš za narodnu izvornu, tako da, eto, Bogu hvala, pa sam se nekako prelomila sam. Prelomila sam i zato sam i rekla ja bih htjela pesmu da ti kažem. E, baš tako. I moram da kažem Zaharu i gledalcima. Vesna Dimić, rekoh na početku, i to široka publika zna, naročito ona koja voli tradicionalnu muziku, i trajni snimci Radio Beograd i sve ono što si već i sad ispričala, je nesuđeni pravnik. Rekoh da je Zahar čovjek doktorant prava. E sada, ne znam da li ste znali, to je neverovatno kako pravnici na kraju završe, i vi niste prvi u mojoj emisiji, završe u muzici. Izgleda je muzika zanimljivija od nauke pravne. Pravnici završe, ili su, dođu čak do predsjednika Republike, ili su pređu na muziku sasvim kao ja, ili se lepo udaju ako su ženske. Pa dobro. Te tri stvari, pa birajte kog mi se sviđa. Pa. Ima istine. Jel ima istine? Ima istine, apsolutno. Ali je to tačno, sa čala na stranu. Vesna, ti si krenula da na kraju to nisi izgurala do kraja, muzika te je kao i Zahara povukla u svoje okrilje. Da li si zažalila nekad? Možda bi bila isto uspešna u advokaturi, na primjer. Moram da kažem, pa jesam i nisam. Zaista kad sam krenula da studiram, to mi je bilo onako interesantno, zanimljivo, pošto u moje škole srednje nisam imala latinski, to nikad neću zaboraviti, to je baš anegdota. Polagala sam kod Obrada Obrenovića, morala sam da izađem u stvari na rimsko pravo. On kaže meni, nauči, kaže, latinski. Ja kažem, dobro, dođem sa tekstom, ja ga naučim na pamet, jer kad si sluhista, tebi to ide. On kaže, vi ste to naučili na pamet, dođete ponovo. Mislim, tam kad nisam zamrzala prava, ali naravno, sve sam to posle prošla. Pa nije mi žao, nije mi žao negde, nije. Za kraj, zanimljiva informacija da je sa 10 godina moja gošća nastupila prvi put u najvećoj našoj koncertnoj dvorani Sava Centru kao član hora u solo partijama Beethovenovog Rekvijeva. Tako da, kao i kod Zahara, od klasike do lepe brene. Mislim, od ono Nirvane do Silvane, jel? Jeste, ja sam stvarno imala, da kažem, lepo detinjstvo, zato što u našoj školi koje sam ja bila, Drinka Pavlović, Nada Grujić, a to verovatno i Zahar zna, i Zlatan Vauda, dirigent, poznat je bio. Tako da, baš smo imali onako, ja sam lično imala muzičku, onako, neku podlogu koja me pratila kroz ceo život. Sa 10 godina sam bila i solista, pevala sam i u horu, imala sam, da kažem, eto,
udela i u klasici, i u, da kažem, i u zabavnoj muzici, pa čak evo, i u narodnoj, i romansom. Ali kasnije se desila i Moskva i učila si od najboljih i tako dalje. Ali ovaj, opet možemo i na sudbinske neke prosto. Sudbina to, tako htjela. Tako je htjela. Mi smo sada videli i neke incerte sa samo jednog od brojnih koncerata na kojima je Vesna nastupila, što humanitarno, što mislim da je povodom Uskrsa lep koncert. I evo sad predlažem da uzmeš mikrofon, podijum je tvoj. Ima jedna divna pesma Guce Stojićević koja kaže Pala Ćuprija i Vesna to savršeno lepo donosi i peva, tako da hvala. Uživamo. Vaših 5 minuta emisija Neka pesma kaže i predstavljam vam mladog Mihajla Jankovića iz Kupinova. Zdravo Mihajlo. Dobar dan, poštovanje. Dobro mi došao. Ja ću tebi, ti možeš dete da mi budeš s obzirom da si 1999. godine, tomu dođe 23. Pa i četvrta još malo. Četvrta još malo. Dobro. Podsjetit ću na moj mail natasa.ilic@rtv.rs. Možete mi pisati, prijaviti se za ovu rubriku, a nastavljamo sa predstavljanjem ovog mladog dečka. Mihajlo, ajde pričaj nam malo o sebi. Ti si završio, evo to je zanimljivo, ne muzičku, nego kakvu školu u Beogradu? Pa višu pravnu, otišao sam nekim drugim putem. Dobro. Ali borim se da ova naša narodna muzika ostane među nama mladima, jer posle svih ovih nemilih događaja da nekako da nas pesma malo opusti, da mladi malo vide prave vrednosti, da se vratimo na vrednosti sela, vrednosti pesme izvorne. I da negujemo tradiciju. Tako je, da negujemo tradiciju. Kaži mi, jesi imao uzor u porodici ili u nekom kudu ili... Pa, 13 godina igram
aktivno folklor. To znala sam. Znači, sad, deda mi je pevao pokojni do duše, jako lepo. Majka isto ume da peva, pa tako da. Mogu ja da zaigram folklor s vama? Pa možete, slobodno. A pazite, i kroz folklor, to sam ja rekla više puta u ovoj emisiji, se naučite lepe izvorne pesme. Sigurno. Tako da, pa dobro. Kut koji? Kut Kupini Kupinovo, pa onda Kut Srem Jakovo. Pa lepo. Koliko sam ispratila, pratim festivale izvorne muzike. Prvi ton, Centar za obrazovanje i kulturu Rakovica. Osvojio si nagrade, evo sad na 2023. Osvojio sam treće mesto. Divno, čestitam. Hvala lepo. Bila je izuzetno kvalitetno je bilo, kako se zove. Jaka konkurencija. Izuzetno jaka konkurencija i dosta publike i fenomenalan orkestar pod upravom Vlade Panovića. U žiriju izuzetni stručnjaci. Kao i uvek na ovom festivalu. Tako i uopšte na ozbiljnim festivalima. Dakle, Mihajlo Janković iz Kupinova u rubrici Vaših pet minuta. Pazite, pevaće divnu pesmu, poznatu, staru, ali ja vam prvo moram ispričati priču onome koje peva. Međutim, u ilustraciji vidjet ćete snimak iz arhive televizije Novi Sad. Ovo je Miroslav Ilić iz emisije Zahar Show, ili Zahar vam predstavlja, a slušamo upravo Zaharovu pesmu Vino točim, a vino ne pijem. I malo ko zna, ajde malo da vam ispričamo gospodinu Iliću, mom prezimenjaku, da je slavni pevač narodne muzike kao mali dečak imao dugu kosu i slušao rock muziku. Jimi Hendrixa, Janis Joplin, Eagles je bio hipik duge kose i posipanih farmerki. Ipak, sudbina mu je dodelila potpuno drugačiji muzički žanr, snimio je preko 20 albuma bezbroj single ploča. Legenda narodne muzike Miroslav Ilić rođen je 1950. u selu Mrčajevci nadomak Čačka, a publika i mediji su mu dali nazivi Slavuj iz Mrčajevaca. A sve što je ovaj Slavuj snimio prodavalo se u milionskim tiražima. Prvi gramofon i ploče u Mrčajevcima našli su se u kući Ilića. Miroslav je odrastao uz muziku sa radio talasa i onu sa ploča. Želeo je da studira, ali umjesto fakulteta odabrao brak, pa se oženio svojom suprugom Gordanom. Prvi singl snima 72. ali tek 1983. njegova karijera u potpunosti jeste zablistala i to albumom Shvatio sam ne mogu bez tebe, koji je tada prodat upravo u onim milionskim tiražima. Najtraženiji estradni par u to vreme bili su Miroslav Ilić i Lepa Brena, zbog toga su zajedno krenuli na turneju i potpuno oduševili publiku, snimili su pesmu Jedan dan života, koja je postala apsolutni hit. Njegov otac u početku se nadao da će mu sin biti inženjer, ali kada je postao pevač nije imao ništa protiv. Voleo je da sa Miroslavom čak izađe pred publiku i zapeva. Tako je sa sinom često i nastupao. Poznat je po triumfalnim koncertima širom nekadašnje Jugoslavije, od Vardara pa do Triglava, punio je sportske stadione i hale. 2007. godine Miroslav Ilić je bio prvi narodnjak koji je održao koncert u Beogradskoj areni, napunio je, pazite, povodom 35 godina rada. Ono što će sada biti na tapetu je ipak neka druga pesma. Spomenuh onaj prvi singl, 72. godina, i popularna pesma Devojka iz grada. Napisao je Dobrica Erić. Dobro. Kompozicija Obren Pjeović. Bravo, pa sve si naučio, sve znaš, ma svaka čast. Miroslav Ilić, moj uzor. Pa, ako može ovom prilikom da se upoznamo. Dobro, vidim, nešto ćemo smisliti. Inače, evo ja ću dodati, sve si izrekao šta sam ja želala, dakle, sve si otkrio, ali ćemo samo još dodati da je tad imao tek 21 godinu, bio mlađi od tebe i da je ovu pesmu snimio za tadašnji Diskos. Dakle, slušamo pesmu Devojka iz grada i Mihajla Jankovića iz Kupinova. Izvoli. Hvala. Savrođen u cveću livada, čuvak stada pokraj reke Gruže, al
devojku iz grada sa usnama ko pupoljak ruže. Bele ruke, a prsti ko dirke, kričahu mi najnežnije bajke. Zalud uzdah iz grudi pastirke, zalud suze moje stare majke. Zalud uzdah iz grudi pastirke, zalud suze moje stare majke. Plavih šuma i livada, gajih dobre konje i volove, zbog lepote grada zaboravim brda i dolove. Zvao sam je ulicama dugim i velo ko trava jesenja. Jednog dana pazit je sa drugim, zavrljenu u seci kestenja. Jednog dana spazit je sa drugim, zavrljenu u seci kestenja. Sad mogu već bol svoj da patim, mladost moju da tužim za celo. Morao sam se vratim svome domu u rođeno selo i sad opet svoga vranca jašem i u krčmi krčmim svoja stada. Kitim svitce razbijam čaše i proklinjem devojku iz grada. Hitim srce i razbijam čaše i proklinjem devojku iz grada. Gledajte emisiju Neka pesma kaže i najavljujem
segment koji će vam biti posebno zanimljiv. Moj gost, čuveni kompozitor Zahar, je zaista dao veliki doprinos kulturnoj baštini i voleo je da komponuje rodoljubive pesme. Možda to mlađa publika ne zna. Od Vardara pa do Triglava beše himna tadašnje Jugoslavije, Živela Jugoslavija, Hej Jugosloveni, Vidovdan, himne podrške fudbalskoj reprezentaciji Jugoslavije i tako dalje. Sada vas vodim na stadion u Temišvar. Dakle, vraćamo se sad mnogo decenije unazad. 1984. godina i kažu da je upravo on, Zahar, bio dobitna kombinacija i onaj as iz rukava kada je ona u pitanju. Lepa Brena i prepun stadion u Temišvaru. Pevamo Živela Jugoslavija. Ja sam se naježila, a svi smo, jel da? Svi smo. Ali to mlađa publika prosto ne osjeća kao mi. Zemljo mira, zemljo Tita, zemljo ponosita. No, ja sam ovo cijel dan pevala u kući, kod mene kad sam bila mala. Ona mi je bila, mislim, ne samo ona, nego svi ti pevači su mi bili idoli. Ja sam stalno išla i pevala Živela Jugoslavija. Tako je, ali to je stvorio Zahar. Evo, Lepa Brena, dobro do duše, sada vidimo još jednu pesmu koja je vaša i vi jeste negde usko vezani za početak Brenjine karijere, ali ja ne bih načinjala sad tu temu. Ma, nema veze. Ovo je isto vaša pesma, Mile voli disco disco. Pa da. Tako je. I ono što je zanimljivo je da ćemo u insertima koji slede, jer mene interesuju neke druge stvari, ja pitaću vas i za violinu, videti i Jovana Kolundžiju koji svira Borbu Petlova. Dakle, to je ta klasika koju sam spominjala. Toliko žanrova u vašoj glavi, toliko inspiracije. Ja prosto ne znam kako ste mogli da se, kako ste mogli da saberete misli kada je neka kompozicija nastajala. Zamisli da si na izboru Mis Sveta. Jedna je Crnka, jedna Japanka, jedna Indonežanka, jedna Srpkinja, jedna Ruskinja. Ne zna se koja je lepša od lepša. Pa kako čovjek dozvoli bilo koje? Pa, moram sam da pipnem svaku, odnosno da se uključim. Evo, tu je jedan orkestar koga moram da pohvalim, koristim priliku, jer smo svi mislili kad odu vrsni svirači, a bilo ih je bezbroj, u Novi Sad je uvijek imao disciplinovane i kulturno dobro navežbane orkestre, odlične soliste, ali prvi put vidim jedan kvalitet da je zvuk njihovih naslednika ovako kako se skupili nekako topliji, prirodniji. Ja jednostavno smatram da nisam u Novom Sadu čuo lepši ukupni zvuk bilo kog orkestra. Moja želja da mlađa publika ove emisije, a pošto je 21. vek, ovo će na YouTube ostati zanavek, zna da su ove pesme vaših misli i kreativnosti delo, ne samo ruku, a da se to tako u narodu kaže. A ja ću vas evo upravo, slušamo Kolundžiju, Borba Petlova, ovo je isto vaša kompozicija, pitati vezano upravo za violinu. Da li je tačno, vama je majka prva stavila violinu u ruke, međutim, vama se dopala, ali nešto niste bili oduševljeni i to je mi zanimljiva priča. Evo, priča je ovakva. Majka je bila sirota, inače je bila nećaka od Jovana Cvića, čuvenog geografa. A, je. Ali sirotinja, jer su bili, otišao je u Pariz Jovan Cvić, a njena majka, napismena, nepismena, ali izuzetno talentovana žena, jedino što je mogla da pošalje moju majku Racu Popović, bivšu Stefanović, Cvić, kako hoćete, u Novi Sad
I ona je jedina prošla da ne uplati ništa, jer je jako lepo pevala. I onda se tražilo da svira i violinu. Ni za to ni imala para, a profesor, zadovoljan njenim talentom, rekao je, bit će ti plaćeno sve od strane kulturno-prosvetne ustanove u Sremskim Karlovcima. Da nije Sremskih Karlovaca, ja nikad ne bi svirao violinu. A da li je istina da ste kao dete istu tu violinu koju sada toliko brižljivo čuvate i grlite, jer to je ljubav koja traje ceo život od malena, da vam je služila kao stativa za gol kad ste igrali fudbal? Jeste, kad god bi je razbio, razbili su mi glavu roditelji sa čvrgama. Jel tako? Ali ispalo je da sam istrajao u tome i vrhunac svega je bio 1973. godine u gostovanju Lola Ribara, gde sam ja bio šef orkestra i solista, u Madison Square Gardenu. To je hram svih najvećih događaja u Sjedinjenim Državama. Ispostavilo se da Lola Ribar drži sa 6 uzastopnih nedelja i 150.000 posetilaca, rekord svih vremena u Americi. Jedan dan života da ostane meni i njega.
jedan dan života, Miroslav Ilić i Lej Fabrena snimili tamo nekih 80-ih godina. Zahar, moj gost, stvorio ovu pesmu. Mogu da kažem da sam napisao još jednu pesmu koja nikad nije komponovana. Možda bi mogao da je kažem sad, pošto se radi o istoj temi. Jutro s rano oko starog bajlona sreli se slučajno on i ona. Ona u crnom, ali još uvek dama, sa korpom napuklom, umorna i sama. A prema njoj koračaš on, estradne scene, bivši šampion. Za sad je malo, ali bi ga sramota, zar to da je ona negdašnja lepota za kojom je čeznuo celog svog života? Izvinite, damo, samo je rekao, Miše, kod vas drugi je neko. Od teške tuge zadrhtaju glas, ništa, ni ja ne poznajem vas. Dva stara broda sa grčem u luci potonuše tiho u poslednjoj luci. Jao, Zahare, divno. Ove, još da iskomponujete pesmu, da je ja zapevam i da bude legendarna. I, ovaj, i da ode u poslednju rundu. Da, može. E, dobro. I samo mi još niste za kraj odgovorili. Koje su vam omiljene pesme koje ste komponovali? Pa, mislim da je najveći podvig učinjen u pesmi Svilen konac, koja je zahtevna pesma i pošto je slavni carevac to od Cicvarića savršeno složio u jednu celinu, treba je napisati dostojne reči, a ponavljam šta je carevac rekao kad je čuo. Svaka ti čast od takvog mangupske njuške da ispadne ovako dobra stvar u životu, izviđi što je to kažem rekao. Samo ti me nazove i njuška i puška, šta god hoćeš. Eto, ove, samo da znate, i Svilen konac isto potpisuje Zahar, kao i Vidovdan, evo to ću vam otkriti i to ove, neće da kaže, ali ima i Vidovdan. Dakle, Vidovdan i Svilen konac izdaje. Vidovdan je još uvek bolna tačka u našim grudima, ne bih htela da se vraćam na to. Veliki narodni orkestar RTV-a pod upravom Bojana Milinkovića, hvala vam momci. Hvala ekipi na realizaciji emisije. U međuvremenu do narednog premijernog izdanja, je li utorak veče na Prvom kanalu Radio Televizije Vojvodine, gledajte nas u repriznim terminima na odloženom gledanju i ne zaboravite YouTube kanal Neka pesma kaže. Hvala svima, za kraj biće Drino studena. Evo ovu pesmu nam mi niko nije pevao, baš mi je drago Cunetovu. Svako dobro vam želim i budite mi zdravi. Pre svega, Taska, izvolite. Šetam pokraj Drine, gledam reku kako teče, misli su mi odlutale, tražim neko davno veče. Misli su mi odlutale, tražim neko davno veče. Drino studena, dugo golema, kaži mi, kaži ti, kuda su nestali, begli najlepši moji sni. Drino studena, tuga golema, kaži mi, kaži ti, kuda su nestali, kuda su pobegli najlepši moji sni.
se skoro beše. Reka može da se vedoči, da sam ovde mlad i srećan, i ja ljubio njene oči. Da sam ovde mlad i srećan, i ja ljubio njene oči. Drino studena, suga golema, kaži mi, kaži ti, kuda su nestali, kuda su pobegli najlepši moji sni. Najlepši naši sni.